Marko Burazo rođen je u Beogradu. Završio je 6. Beogradsku gimnaziju na kojoj je, kaže, veoma ponosan. Diplomirao i magistrirao na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Profesionalnu karijeru Marko kaže da je razvijao kroz mnogobrojne kompanije, a danas je on konsultant za Japansku agenciju za međunarodnu saradnju. Paralelno sa konsultingom osniva i svoju konsultantsku firmu koja se prevashodno bavi držanjem treninga iz domena prodaje, komunikacije i pregovaranja. Posle 4 godine istraživanja kroz postdiplomske studije na Ekonomskom fakultetu, 2012. godine objavljuje prvu knjigu Naučite jezik kojim ceo svet govori i postaje prvi domaći autor popularne psihologije koji se bavi temom govora tela i neverbalne komunikacije. Godinu dana kasnije objavlja i drugu knjigu Razlike među kulturama, a u slobodno vrijeme Marko svira i peva, a bio i košarkaški sudija. I stiže nam Marko. Dobroveče, Marko. Dobrodošli. Eto, ja da vas dočekam i da kažem da je jedan komunikolog večera sa nama. Dakle, da proverimo šta to znači. Upoznajte Simonu. I ovo je Milan. Ova ljubičasta fotelja, to je vaša pozicija i prilika da pre svega se ja vama zahvalim što ste večera sa nama. A onda odmah da krenemo na našu temu. U pitanju je profesija. Mi smo svašta nešto ispričali do sada, pa možda nije loše da nam se priključite na taj način što ćete dodati na sve to svoje mišljenje u smislu da li se može menjati profesiju u nekim ozbiljnim godinama. Šta vi mislite? Po meni može se menja ukoliko menjamo na nešto što stvarno želimo, recimo imamo neki san iz detinjstva i želimo nešto da ostvarimo. Jednostavno neke životne okolnosti nam nisu dozvoljavale da krenemo u tom smeru i najzad je došlo do tog nekog momenta gde nam se otvorila šansa da uradimo baš to nešto što želimo, recimo, i... To je neka idealna situacija. Šta ćemo u situaciji kada moramo da menjamo, kada prosto radimo posao kojim nismo zadovoljni, gde ne zarađujemo dovoljno, ne tretiraju nas onako kako očekujemo u svom okruženju i tako dalje. Kada moramo da promenimo upravo iz tih razloga, zašto je tako teško menjati posao i profesiju? Pa niko ne voli promene. Jedino ima jedna izreka ko jedini voli promene. Voli beba, promenu pelene. Tako da ljudi generalno ne vole da promenu, jer iza tih nekih zatvorenih vrata ne znaju šta ih čeka. I često mi ostajemo u toj nekoj, da kažemo, ne volim taj termin, ali zoni komfora, u nekom poznatom nam svetu, gde već imamo naviku. Iako nam tu mnoge stvari ne odgovaraju. Da, ali to je nama poznato. Kao kada vi imate neku neizvesnost i kad dobijete čak i ne za to nešto, vama nekako lakne, jer ste najzad imate nešto što je, da kažemo, konačno. Ne morate čekati. I sada se iz ovoga zaključuje da strah porazi mnogo više ljude nego bilo šta drugo. Dakle, ako vi zbog straha ne želite da nešto promenite na bolje, odnosno ne želite da menjate nešto čime niste zadovoljni, šta to govori? Pa ljudi se zadovoljavaju sa manjim, ali sigurnom, nego sa većim, ali nesigurnom. Kao što ide naša ona izreka, bolje vrabac u ruci nego golub na grani. To je iz našeg naroda i ljudi se plaše da će izgubiti sve zarad nečeg što nije opipljivo i često ne jure svoje snove. A jeste li razmišljali možda u pravcu da smo negde zaglavljeni, kada kažem mi, mislim pre svega na ljude koji rade u nekim državnim institucijama, to je još uvek tu ostalo, da smo zaglavljeni između nekog socijalizma bivšeg i neke evropske budućnosti. Ili imate utisak da je to da? Imam utisak zato što naši roditelji su živjeli u tom dobu i mi ipak povlačimo dosta iz kuće. I to su neka vremena da je to stabilan posao, da ćemo imati jedan posao do kraja života, da se oženiš do te i te godine, da imaš toliko dece, da ideš na more. To je neki ideal nekog života koji je bio do 90-ih, recimo. I sad roditelji to prenose. Verovatno naša deca neće imati taj, da kažemo, taj neki mentalni sklop i pritisak, nego znaju, oni su rođeni u kapitalizmu, morat će da stalno napređuju da bi uspeli i to će biti samo davna prošlost.
Marko, može li profesija nekada da bude prepreka? Profesija? Pa zavisi kako mi prvo ću da se složim sa sobom. Ja radim 20 sati kao preduzetnik i to je ono nešto što vas vuče, ali ljudi često stavljaju nepotrebne barijere sebi u glavi. Ukoliko nešto mogu, samo treba da naprave prvi korak i da rade na tome i da budu, ako osjećaju da to nešto mogu da urade. Često se ljudi sami najviše sebi postavljaju barijere i granice. Danas pitanje profita najvažnije u svim pravcima ili da uživamo u tom poslu? Ja sam pobornik nematerijalnog aspekta života, jer neke stvari u životu ne možete kupiti. Mi možemo da... Baš sam gledao jedan intervju sa, ja mislim, Jean Todt, predsjednik FIE, a on je bio, dok sam gledao Formula 1 Ferrari, i on je rekao, pare vam mogu puno pomoći, ali sreću i zdravlje vam ne mogu. Jednostavno, vi sreću i te neke stvari nosite u sebi. Način kako posmatrate stvari. Od toga kad odete u omiljenu pekaru i budete u redu i popričate sa u redu gde vas svi znaju, do toga da odete u omiljeni restoran, gde jednostavno neke stvari do proslave rođendana, neke stvari mi nosimo u sebi. Novac nam je često kompenzacija za mnoga nezadovoljstva. Da čujemo vas, Marko, što vi kažete, kako da otkrijemo svoje neke vrline i neke svoje potencijale? Hajde da pomognemo ljudima koji nas gledaju, koji možda žele nešto da promene. Kako da otkrijemo da drugi to vide? Pa jednostavno, treba biti, da kažem, prirodan i skinuti što više stresa, neke tenzije koje mi sami namećemo. Ovde smo se nadovezali bili na robote i ljudi često pokušavaju da, pošto ja često obučavam ljude iz neverbalne komunikacije i govora tela i uvek komuniciram da ne treba da budu veštački. A kako napredovati u profesiji? Sad neko želi da napravi karijeru. Šta treba da uradi? Pa za početak treba da postavi neki cilj i da jasno želi u čemu to on želi da bude dobar. Ok, znači cilj, idemo ka cilju. Šta dalje? Koji je korak broj 2? Zatim broj 2, šta je to što on to treba da uradi? Niko ne postavi, na primer, koji su to, na primer, akcioni koraci. Šta ja to treba da uradim da bi ostvario toliko i toliko? Recimo, ja imam neki seminar koji treba da ima, imao sam u maju, treba da ima 200 ljudi. I to je bila jedna sala. Šta ja to treba da uradim da bi 200 ljudi kupilo karte? Koji su to koraci? Koji su mi ljudi potrebni da bi ja to ostvario? Ili ja to ne mogu sam? Koga da pitam za pomoć? Šta ja treba da uradim? Kakva prezentacija treba da bude? Šta ti ljudi treba da dobiju? Oni treba da dobiju nešto konkretno, opipljivo. Jer mi često u ovoj našoj oblasti gde se edukuju ljudi, pričamo razne priče. Ima jedna izreka HR u Americi, hire for attitude, train for skills. Na engleskom, zaposli zbog stava, a ti će sam unaprediti. Koliko ste videli ljudi, nažalost, ja sam kao konsultant, radim i ulazim u dosta kompanije, ti ljudi su dosta inertni. Niko neće posle posla da se bavi onim što radi.